Mrtvi getu i eto, ostavio bi sve pred sobom da zapalim sa tobom, samo pusti me par dana da se pozdravim sa čobrom, da se pregazim. Mikso trepni 2 puta ako treba pomoći. Odem na avion tako otkinut, znači stižemo na Teslu kup. Sad ćemo vidimo šta ima ovdje. Ali vi ste momci isporučili Ferrari. Kalorije gore dole, kilo mene libo, zato uzmi neku klopu, ja ne mogu, ja sam šip. Ćao svima i dobrodošli u još jednu epizodu Balkan Garage kanala. Šta je clickbait title za ovaj vlog? Clickbait title za ovaj vlog. Od 0 do 65 zaposlenih iz Niša, kako je behind the scenes, iza kulisa, u novoj kancelariji, novoj staroj ili kako već izgleda zapravo. Nešto u mojoj kancelariji nemam tako. Vidi se Koliko često boravimo u poslovnom prostoru, a? Dobrodošli u naš novi logo više ovdje, to je sjajno. sjajno. To dobro, malo je lepše nego proizvodna hala. Malo lepše nego proizvodna hala. Da, mi smo inače ovdje prešli iz prostora od 800 kvadrata, smo prešli u manju kancelariju, s obzirom da je moj ego mislio da mi je potreban pola Niša da imamo zaposlene, ali smo onda prešli remote, tako da objektivno gledano ovo nam je više za nas iz Niša. Mjesto gdje dolazimo, imamo kazanđijskog sakača ovdje, viš da pijemo kaficu i tako to, ali ideja je ono kako možda zadržavamo kulturu firme, a da imamo ljude širom Srbije, jeste da jednom u 3 mjeseca svi zaposleni iz cele Srbije, mislim, ja kažem, iz Leskovca, imamo iz Beograda, iz Novog Sada, iz Aleksinca, imamo ljudi iz cele Srbije, svi dođu ovde, uglavnom imamo neke all hands sastanke, prezentujemo viziju firme, ljudi se upoznaju, možda neko ko je došao u firmu, a nikad nije upoznao ostatak ekipe, možda upoznao ostatak ekipe, a uz to isto zanimljiva stvar, kada se neko zaposli, prvih mjesec dana radi iz kancelarije, ponovo samo da bi upoznao sve ljude, a onda možda kada da radi od kuće ili šta već, verovatno zna zapravo ko je iza firme. Ali dobro, ajde da prođemo prvo da vidimo kako izgleda ovo. Provedi nas na brzinu da vidimo šta sve postoji u ovoj kancelariji. Da vidimo da li nema nikog ovdje, nema. Ovdje je, vidiš, otvoreno, zatvoreno. Aha. Još je ovaj, kako se zove, in. Još nam je in progress ovdje sređivanje. Ovdje smo imali neki workshop. Ovdje ćemo krevet da stavimo, tako da to je bila neka ideja da možeš da odmoriš malo. Čekamo da nam stigne, da možeš malo da odmoriš dok radiš. Ovo je ovo za sastanke, sad ćemo dole da prođemo da vidimo ko je još u firmi. Kako vam služi ovaj projektor? Baš je dobar projektor. To imamo ovdje, baš mislim kad je all hands, ovo ovdje sve možemo sklonimo, a ovdje imamo od ozgo se spusti i stavi se projektor. I imamo stoličice i tako to koje se stave. Onda bukvalno možda bude svih 60 ljudi. Baš je dobro ispalo. Treba još malo 10% posljednjih fali, tipa ovdje treba zelenilo da se stavi i tako to. Još je tu in progress, ali evo imamo polako neke postere, to ćemo postavimo ovo gori. Sad ćemo vidimo što ima ovdje. Ali vi ste momci isporučili Ferrari. Gdje ste vlog? Čao ljudi. Za ovaj drugi kanal. Mikser. Čekaj, snimimo tebe ovdje. Zato treba ti pitamo nešto. Čime se ti baviš u Flow Ninja? SEO, AEO, content. SEO, AEO, content. Kako je raditi u firmi? Odlično. Mikso trepni 2 puta ako treba pomoći. Ovdje nam je kako se zove, financije, prodaja, marketing, account management i content, team i marketing, nisam zaboravio, to je to. Ovo je jedan deo kancelarije. To je jako dobro sad što je sve zatvoreno, jer je prethodna kancelarija koja je bila ogromna, bila open space. I onda kada u open space-u imaš jako puno ljudi koji dođu, samo jednostavno galama nasumično i bude nepodnošljivo za rad, tako da to više pregleda, to bolje. Ćao, šta vidite? Snimamo vlog. Ćao, kako je? Gdje si Nala? Ćao ljudi. Kako je prvi dan na poslu? Strava! Da, evo! Ćao, vidiš, nikad nisi rekao da će snimati vlog prvi dan na poslu, da? Bukvalno. Uživite, ćao! Ovdje treba da, kako se zove, da mi stigne isto i trake one kao kod tebe. Uzeli smo ove stolove. Bravo. Tako da tu ćemo imati još jednu kancelariju dole. Ko vam je radio namještaj? Ovo niste vi nažalost, da ti kažem. Prethodno jeste, ali ovdje niste, tako da bit će prilike. Sad ćemo da prođemo i dole. Kako se čini? Si prvi put bio ovdje sad? Sad sam prvi put, da. Kako se čini u poređenju sa prethodnim prostorom? Pa skroz je drugačiji prostor i više mi se sviđa. Meni je mnogo bolje što je zatvoreno sad sve. Organizovanije je definitivno. Hello. Vukić, snimamo vlog. Aha! Ćao Za Balkan ljudi. Garage. Evo ga moj kolega Vukić iz klupe. Kako izgleda naš put od prethodnih 8 godina od srednje škole? From zero to hero. From zero to hero. Kako izgleda kako se zove firma naša, ako pogledaš sad, kad je to bilo? 2020. Strašno pitanje. Strašno pitanje.
Ti si prošle godine proslavio 5 godina u firmi, ove godine će 6, ajde, kako je? Šta je? Laži. Laže. Svake godine sve stariji i stariji, sve umorniji. Ali rezultati sve bolji i bolji. Da, rezultati sve bolji i bolji. Trebalo bi nekad odradimo, kako se zove, garaž tour u Flow Ninja, da vidimo šta ko vozi, pa da onda može da bude zanimljivo. Ima da samo da uzmem kolo. Ajde, može. Isto. Ćao, momci. Ovdje nam je development i design. Ovdje imamo još jednu ovu gdje možeš da stojiš, sediš, radiš. A ovo je kancelarija od mene i mog Borazara, pa možemo tu da snimimo kao taj posljednji deo. Može. Sad smo ti snimili sve ideje. Sve ideje, znači sad nemoj ovdje NDA. Kradite ovo, ljudi. Kradite ovo, čekaj, brišemo. Koja je glavna stvar koja se promenila od kad ste prešli u novu kancelariju? Dakle, promenili ste, ajde, po znacima navoda ste iz boljeg prešli u malo lošiju, opet po znacima navoda, jer meni ovo zapravo super deluje, malo je manje, ali generalna organizacija, ja bih rekao, bolja. Šta se promenilo? Šta se promenilo? Pa kao, ajde, prvo prešli smo remote. Mislim, kao sad, kada smo planirali prvu kancelariju, nekako ideja bi bila da nađemo kancelariju gdje može doći do, ne znam, 100 ljudi, 120 ljudi. I moja zamisao je bila da će svi biti u Srbiji. Kao ponovo neka ideologija toga, ja sam odrasao gledajući Suits i tako to. I meni je tu bila neka ideja da ja dođem na posao, da tu ima 100-120 ljudi na kancelariji. Fale ti samo oni neboderi i onaj pogled sa 50. sprata. A možda i ovdje ima pogled, ali baš i na Niš, tako da nije baš... Pogled svakako ima, da. Da, nije baš New York, možda na Niš, ali nebitno. Ali svakako, mislim, šta se promenilo? Promenila se moja filozofija poslovanja, jeste da sam uvideo da prvo ne možemo u Nišu da nađemo toliko talenta, da objektivno gledano, mislim, za sada zapošljavamo ceo Balkan, možda ćemo vremenom morati da zapošljavamo Evropu, pa onda i dalje, možda čak i Južnu Afriku, Južnu Ameriku. Vidit ćemo, mislim, sa mojim nekim apetitima za rast firme, mislim da ćemo doći u situaciju kada nećemo moći da budemo samo, mislim, lokalna firma odavde. Jel vidiš ikada, ne znam, idete u neku Indiju, Nepal, Filipine? Za sada, kako sam gledao, vidim Južnu Afriku i Južnu Ameriku, zato što sam bio u Južnu Ameriku, u Južnu Afriku znam par ljudi odatle i nekako mi tu više deluje da znam kakvi su ljudi i tako to. Za Indiju, Nepal, tako to nešto nisam, mislim za Nepal i kao dobro to, ali kao za Indiju nisam razmišljao. Ali svakako vidim da potencijalno u nekom momentu možda nećemo imati dovoljno talenata za naš biznis ovde lokalno i jednostavno nama biznis zahteva da mi imamo sisteme, procese koji su online, da nađemo te sisteme, procese za ljude koji će doći kod nas u firmi i da jednostavno se skaliramo globalno kao biznis. Ako gledaš, tebi strateški zapravo ima smisla, zato što ta neka Južna Amerika bi bila near shore, a ovo je neki offshore, pa kao near ima smisla, isto smo u vremenskoj zoni, sličnoj vremenskoj zoni, pa kao za Ameriku ima smisla i to celo tržište. Naravno, mislim, meni je svakako, prvo mi je najveći cilj da zaposlimo sve moguće ljude što možemo sa Balkana, tako da za sada još uvek to možemo da radimo. I za sada nije ni toliki problem što se tiče, mislim, vremenskih zona i nekih stvari, ali ako u nekom momentu mi vidimo da jednostavno mi izbacujemo oglase, da se ljudi ne prijavljuju, ili da možda mi ne možemo da priuštimo ljude kakve želimo ovde s te strane, to je neka kao sad ono, kao što ti kažeš, dugoročna vizija za 5 godina, da će to potencijalno morati da se desi. Ja ne želim da se desi, ali opet zbog toga je mnogo bolje da napravimo firmu koja funkcioniše remote, da u slučaju da potrebe firme na 120 ljudi budu tako neke, mnogo je bolje da imaš remote first kulturu pa da dodaš neke strane ljude, nego da su ti svi ljudi na jednom mestu, a da moraš celu organizaciju da praviš na mnogo veći sistemu. Imam dva pitanja. Prvo, ajde podeli sa nama taj proces razmišljanja kako ste od in-house kulture došli na remote kulturu i zašto. I drugi deo su rezultati. Da li primećuješ razlike u efikasnosti, produktivnosti i sličnim parametrima? Pa promenili smo, kažem ti, najviše zbog toga da bi našli talente, da kažeš u startu širom Srbije, nismo mogli nađemo talente u Nišu. Što se tiče produktivnosti i tih nekih stvari... da li ste, jel to onda znači da ste remote friendly ili remote first? Remote first, u smislu da, kogod se zaposli kod nas, dođe mjesec dana kod nas u firmu inicijalno, nakon toga može da radi dakle god hoće, ne zanima nas ceo taj deo i jednom u 3 mjeseca mi imamo kvartalni meetup gdje svi dođu, mislim iz svih nekih delova kao Srbije u trenutnom slučaju, kod nas u kancelariju, više zbog toga da prezentujemo šta se desilo prethodno 3 mjeseca, šta će se desiti u narednih 3 mjeseca i da ljudi imaju neki in-person experience, uglavnom tu ljudi imaju review-ove, jedan sastanak i tako to je sve nešto uživo. Ja i dalje verujem da je budućnost ljudska i nekako zbog toga želim da zadržim makar taj deo toga, da se ljudi dalje vide uživo. Ne bojiš se robota?
Ne bojim se robota. Mislim, pogotovo u uslužnom poslu, ja mislim da je neka budućnost ljudska i da će ljudi biti vezani sa firmom ako znaju to neki ljudi odatle. I ono, nasumično se desi da se neko upozna, možda su oboje, mislim, jel obojica obe iz Beograda i oni postali prijatelji van posla, samo zato što su se upoznali ovdje u firmi. A da je sve onako online, uvijek imaš neku kao frikciju između toga kakav je on, pa dobro, to je neko s posla, ne želim da uopšte dolazi nešto malo dublje s te strane i nekako napravi tu neku korporativnu kulturu koja je u nekom momentu neizbežna, ali kao ti možda oblikuješ korporativnu kulturu ako želiš, a ja želim da oblikujem da je kod nas svako pristupačan i da svako može doći i do mene, da svako može doći do bilo koga iz firme i da na kraju krajeva posao treba da bude zabavan i da bude nešto čemu se svi radujemo, a ne nešto što se trudiš da završiš i odeš. A ovaj drugi deo, kakvi su rezultati? Pa kod nas, da kažeš, mi nismo primetili loše stvari toga, zato što se mi trudimo da zapošljavamo motivisane ljude. I kao sad, zapošljavanje takvih ljudi je teško. Mislim sad, da ti više sklanja pool ljudi koje možeš zaposliš. Jer ako ti zapošljavaš ljude koji kao ne rade ništa, sede i kao treba da bukvalno budu u kancelariji od 9 do 5 da bi radili taj posao, ok, možda će oni biti produktivni u kancelariji, dok kod nas se mi trudimo da zapošljavamo ljude koji su samo motivisani i posao koji rade zbog toga što je njima interesantno, zbog toga što oni žele bolju karijeru za sebe i da se razvijaju i da im dan bude ispunjen, što mislim i da je u neku ruku i neizbežno u poslu kako mi radimo. Mi radimo digitalne usluge i ako ti nisi uzbuđen zbog toga što radiš, ne možeš ni klijentu da isporučiš neki kao dobar rezultat na kraju dana. A jel imaš ste možda merili jasno, ok, pre toga imamo neke brojke, sad imamo neke druge brojke i kako se to preklapa? U suštini mislim, aj porasli smo da kažem s te strane. 30% godina na godinu, klijenti su zadovoljni. Što se tiče toga, mi smanjujemo način na koji merimo vreme ljudima. Mislim u smislu da smo možda pre i bili stroži sa merenjem vremena, zato što, na primjer, kada ljudi dolaze u kancelariju, onda mora da stavljaš i čudna pravila, zato što ako svi mora da dođu u kancelariju, onda nije fair ako je neko bio 2 sata manje u kancelariji od ovog ostalog i onda mora da drži cijelu tu neku sistematizaciju praćenja koja je kad došao otišao, samo da bi bio fair prema ljudima koji dolaze. Dok ovako smo napravili sistem koji je mnogo fleksibilniji, ti na kraju radnog dana možeš da daš vreme šta si radi u toku tog dana, niko te ne proverava. Mislim, proverit će te klijent objektivno gledano, zato što mi ne radimo outsourcing, već, mislim, imamo konsultantski pristup. Iako klijent na kraju dana nije zadovoljan isporukom koje je dobio tog dana, mi ćemo znati i to je to. Tako da je nama zadovoljnost klijenta i profitabilnost firme su dve neke najveće metrike koje pratimo i to iz godine u godinu raste, ali opet možda moramo da, neću kažem dajemo više otkaza, ali moramo da odstranimo ljude koje objektivno par ljudi sa strane vidi ili klijenti vidi da možda ne poštuju pravila, manje radi, tako to. Samo je bitno da zadržiš remote kulturu koja je dobra, moraš opuštati ljude, nažalost, koji to ne poštuju. I čim primetiš jednu osobu, bitno je da, koliko glupo zvuči, da odstraniš, da bi svi ostali nastavili da budu produktivni, da ne bude kao, pa ako on može da ne radi ništa, mogu ja i da to sve ode na dole. Jeste, taj deo je uvijek nezgodan. A sad da krećeš od nule, jel bi radio isto ovako, jel bi uopšte imao kancelariju, ne bi, šta bi uradio sad? Ili šta bi preporučio nekom drugom? Pa ja bi definitivno imao kancelariju, samo što bi gledao kancelariju koja, ne neću kažem zauvek, ali bi gledao, ne znam, kancelarija možda 100-200 kvadrata ili tako to i to je kao sad HQ moje firme. Tu će možda ljudi da prolaze, dolaze, odlaze, neću da razmišljam da li tu mogu svi da sednu, ne mogu svi da sednu, tako to više bi pravio hub za taj in-person deo, što mislim da za taj uživo deo, što mislim da je jako bitan. I baš zbog toga smo mi dobili jako dobre menadžere koji sad polako dobiju i equity u firmi. Ima tu mnogo benefita toga što smo mi proveli toliko vremena zajedno. Tako da ja i dalje bih hteo da imam prostor gde ljudi koji su voljni možda da korak ispred, koji su voljni da se trude više mogu da dođu, a da za ljude kojima jednostavno možda odgovara da rade od kuće i da ne žele toliko da se uključe možda u to neko poslovanje, žele samo da rade svoj posao i da završi svoj posao i nastave dalje, da oni mogu i dalje da rade od kuće. Tako da definitivno bio hibrid u smislu načina poslovanja, ali ljudi bi dalje bili fleksibilni. Neću da kažem da je sad greška što smo mi poslali remote. Da. A jel bi opet sređivao tvoj prostor ili bi gledao možda neki coworking gde imaš prostora gde uvek možeš da se skupiš sa ljudima? I drugo pitanje ili drugi deo pitanja, da li bi opet rentao prostor ili bi gledao da kupiš tvoj prostor? Ajde kažem, prvo za coworking, zanimljiva stvar jeste što ja ne bih hteo da budem u coworkingu, jer ja sam imao side hustle coworking prostor. Da kažeš, i mislim, s obzirom da smo mi rentali veći prostor, ukapirali smo, nama je potrebno možda 400 kvadrata, koliko mislim da ovaj kanc ima, a drugih 400 nam nije bilo potrebno, ja sam napravio normalno biznis ideju, više iz urgentnosti toga da nam treba da spasimo malo novca, napravio sam coworking prostor koji je poslovao, mislim, uspešno
bio je čak možda mali profitabilan 2 do 3 godine, ali problematika toga jeste što automatski čim dovedeš i druge ljude, neću da kažem ti oni ugrožavaju kulturu, ali ti nemaš način da biraš koji će to da bude. Nemaš filter, da. Nemaš filter, kao na papiru to dela i super, ja ću upoznati tu neku super osobu s druge strane, ali ne mora da znači da će to zapravo tako biti. Neću da kažem ništa loše o ljudima koji su bili sa nama u prostoru, mislim ništa loše s te strane, samo to potencijalno nisu ljudi koje bi mi lično zaposlili, a praviš mesto gde će ljudi koji su ti zaposlili da se mešaju sa tim drugim ljudima i možda da gledaju kako ova firma poslala ili ovi ljudi da gledaju kako ova druga firma poslala, tako da objektivno gledano ne bih gledao ni da kupujem, već bih gledao da rentam neki prostor koji nije preskup, koji mogu malo da sredim, da liči na nešto, da se osjeća kao da to je nešto naše i da to bude taj neki hub dugoročno isporedimo. Ima smisla. Ja hoću samo te pitam nešto, Naravno. što imam ovde jednu jako poznatu sovicu. Sovica, naravno. Odakle ovo? Odakle je ovo? Pa to je bilo, mislim da je Nenad meni dao to za 4 godine naše firme. Pa je on meni to poklonio, tako da to je Neopix sova koja stoji ovde. Tako je. Ali da, mislim to, dalje kao što smo mi pokupili od vas da ponovo, iako smo remote, trudimo se da imamo taj neki zanimljiv način i da imamo taj neki human pristup, mislim ljudski pristup celokupnom poslu, iako smo remote kompanija na kraju dana. Dobro, znači neki zaključak, remote first definitivno ima smisla i nastavio bi u tom smeru, to bi, kada bi sad od početka pravio neku novu firmu, to bi ti isti pristup bio. Što se kancelarije tiče, ne bi kupovao i ne bi rentao neki coworking prostor, nego bi gledao da imaš tvoje mesto, tvoj neki hub, pa sad zavisi od veličine koja je potrebna, ali da kažem neka renta koju si sredio. I šta bi još dodao za neko održavanje, da kažem? Pa ceo taj deo da organizovanih off-sajtova ili možda planiranih team buildinga ili neka vrsta uživo pristupa, čak i da kažeš, ajde, skoro sam postao partner u Flux Academy-u i, na primjer, u tom slučaju ja sam odletio na Tajland, mi smo proveli 2 nedelje zajedno i u 2 nedelje smo videli koliko smo dijametralno različito videli nas dvojica saradnju, baš zbog toga što ti ako provedeš sa nekim 2 nedelje, tek onda možeš da dođeš do nekih detalja. Uspjeli smo nakon toga da ustanovimo šta zapravo ima smisla za mene, šta zapravo ima smisla za njega i na osnovu toga smo napravili plan za dalje. Dok da je sve to bilo online, svako bi to bila još jedna tačka u toku dana, ne bi mogao ni da vidiš ni kakva je ta neka osoba i celokupna saradnja je mnogo teža. Tako da definitivno jeste neka vrsta uživo dešavanja, ali i organizovanih uživo dešavanja. Ne samo uživo dešavanja čisto radi reda, nego koji je krajnji cilj tog uživo dešavanja i kako da dođeš do nekih rezultata dugoročno. Jasno, ima smisla. Dobro, šta spremamo za narednu epizodu? Šta spremamo za narednu epizodu? Pa, mislim da smo pričali nešto o investiranju, tako da možemo tako nešto, mislim, da smislimo, ali mislim da je možda i bolje da ljudi pišu dole šta da spremamo za narednu epizodu. Mislim da je to bolje i polako spremamo ovaj novi format, bit će tu još nekih novih stvari, imamo i planove za neke goste, tako da pratite nas na Instagramu, na TikToku takođe, stavit ćemo linkove i vidimo se standardno nedeljom u 5 popodne na YouTube. Naravno, ako neko ima pitanja neka vezana, mislim, za kako vodimo Flow Ninju kao kompaniju, slobodno pišite dole i možemo da napravimo još neki malo detaljniji klip na tu temu. Tako je, vidimo se u narednoj epizodi. Ćao se!